vodeći korak po bijeloj liniji. Krenu. Pa kamo? Pa nikada. Lagano vodimo, lagano koristimo obje noge, desna. Lagano. Uleva strani balona, pravo liniju imam sajno. Kakav drs imaš? Desnu stranu se skladi. Što dalje? Tako, iz bradu ka grudima. Pa nazad. Ponovite to pet puta. Radi do tehnike kreće. Radi, dočni, dočni. Tako, gledaj. Okreniš nogu ovako, pogledaj. Bravo. Okreni nogu ovako. Gledaj. Okreniš nogu. Stajna noga. Zamah. Okej. Okay. Pogledaj. Bravo, pas, vodi, vodi, korak, da. Samo da, samo da. Priđe, da, da, nema li plako. Sada to vodi. Okej, priđe, pobjeda, korak, idemo. Samo da, odmah. Koga da pratim? Može. Na go. Dobar. Na početak. Pas, pas. Bravo. Pas, to ti gaj. Znaš, mami, bre, ja da mi neko rekao meni, da će imati bolje trenera, ne bi mu vjerovalo.